Pa ništa, utakmica je više malo kao ova što se igralo u Milanu. Partizan imao šanse, nisu dali gol i dobili su gol, tako da tu se utakmica slomila, momci su igrali dobro i možda su zaslužili čak i više nego od poraza. Dobro, to je moj posao. Znao sam da će biti teška utakmica za nas ovdje i treba nešto da obraniš ako hoćeš da ideš kući sa 3 boda. Ma super su, već u Milanu su prvo polovreme odigrali vrlo dobro. Uvek šepa im drugo polovreme, ali mislim da smo mi dobili više na iskustvo nego na igru i ja mislim kad isteknu iskustvo da će ovi igrači biti i ova ekipa biti prava ekipa. Ali kako znamo u Srbiji igrači se prodaju i teško je zadržati, ali dosta mladih igrača, dobra škola i to nije od danas, to je od uvek tako. Ne bi nikog izdvajao, imate dosta dobrih momaka, tako da ne bi nikog izdvajao. Pa dobro, nama se stvari malo poklopile, a da smo slabo startovali, to je već početak sezone i rano smo počeli, koju utakmicu nismo odigrali na našoj brzini, ali dobro, šta ćeš, bitno je da smo sad uhvatili formu i idemo dalje.